Ovaj, reci mi, rekao si za muzičku numeru, ovo ti je... Jeste jedna od omiljenih, stvarno, baš te pogodili. Dobro, ali da se... Uživao sam, hvala. E, da se nastavimo samo na izbor za pesmu Eurovizije kao takav tebi. Znači? Znači šta? Po znači fenomenološki, kao mnoge stvari koje ne pratim redovno, ali me zanima me i u smislu društveno-političkih odnosa, geostrategijskih odnosa, kao i ne znam, ne pratim sad sve sportove, ali obožavam olimpijske igre i na nekoliko proteklih sam bio. Uvek to gledam u nekom širem kontekstu, tako da pratim. Ono iza zastave, što je reklo. Da, pa jeste, tu puno stvari ima. Daj mi komentar samo za ovo iza zastave. Kažu, Rusija ne može, Izrael može. I ceo politički kontekst tog takmičenja. Pa mi smo, evo, od olimpijske igara, ako se sećate, Beograd treba da bude domaćin olimpijske igara 1992. godine. To je bila, naravno, Barcelona, kada smo mi nastupali pod zastavom, jer bili smo pod sankcijama, izbio je rat i sve to, i mi smo nastupali pod zastavom olimpijskog komiteta. Kada je Berlin izabran da bude domaćin 36. Hitler nije bio ni izblizu na vlasti. Bila je Vajmarska republika i onda se desilo da Hitler bude domaćin toga. Tako da uvek je ta politizacija konteksta ko sad nastupa iza zastave, kome je dozvoljeno, koje nije, da li je ruska agresija na Ukrajinu veće zlo od, ne znam, izraelskog bombardovanja Gaze, uvek mogućnost za 100 tumačenja. Ali to uopšte slučajno? Ili je to neko bacanje prašine oči ili je to čak malo i cilj? Pa nije, to je, ja mislim, uvek sva ta takmičenja koje su, recimo, dodela Oscara, ne znam, Kanski festival, sećate se kada je počeo rat taj u Ukrajini, Zelenski je iskakao, bukvalno iz friždera, svako, ja sam bio u Kataru na Doha forumu, koji je otvore njegovim video obraćanjem. I onda, ja mislim da su na Oscaru ili negde su odbili, zabranili su i to je bio kao skandal, da, a ne znam, festival u Kanu je on otvorio. Uvek ta pop kulturna dešavanja su ogledalo kroz kojeg se odgleda šta se dešava na krvavim bojištima, nažalost. Neki stradaju, neki samo tu brišu lažne suze ili nešto patetišu i nekad i govore ono što zaista misle, ali uvek je to neki odraz onoga što je na terenu. Evo, to je slučaj Biković, izvinjujem. Evo, baš sam tek sam danas video ovu naslovnu Kurir. Naravno da jeste, moram da kažem, mi smo gledali pre 2 sezone White Lotus i ćerke moje su se baš obradovale, pošto i vole i Bikovića i volimo tu seriju i čekamo, hoće se Tanja pojaviti, jel poginula na kraju druge, hoće se pojaviti u trećoj i to je prosto, meni je to bilo očekivano. Ja, kada sam video da je on izabran kao neku čistu vest, lepu, tačno mi je neka senka sumnje bila, sad će krenuti da mu kopaju to što prosto snima u Rusiji. Nama se desilo u bioskopu pre 2 nedelje, smo odšli da gledamo Nedelju, film o Džeju, i ovi su greškom pustili onaj film Sluga. Sad mi sedimo, to već ide neka trka čamcima po Sankt Peterburgu, ja prepoznajem lokacije, rekao, izvini, ovo nije Dorćol. Ovo nije Dorćol i ovo nije Isolera Čamba. I ovo nije Oljina pesma. Da. I onda neko je otišao dole pa sprobacio, tako da sam video, to stvarno deluje, nisam ja gledao te filme, ali deluje visoko budžetno, to je stvarno izgleda kao neki holivudski film. I to se desilo, evo sad njemu i ta cancel kultura. A šta nam to govori? To govori o cancel kulturi koja je svuda prisutna, pa i kod nas. Evo, moram da se nadovežem, ja sam jutros pročitao vest da je Elena, zove se kao moja ćerka, pa sam zapamtio, Kosova, to je žena koja je prevodilac, ruskinja prevodilac, živi u Srbiji, potpisala je, kada je počeo rat, ona živi već 4 godine u Srbiji, znači pre ovog najnovijeg rata, potpisala je neku peticiju za mir protiv rata. Njoj je uskraćen boravak u Srbiji, ona mora da napusti Srbiju za 30 dana, dobila je pre par dana to. Znači, da li mi radimo sad isto toj ženi koja je prevodilac, koja nikad nije se bavila nekim aktivizmom, tu je sa porodicom već 4 godine, njoj će sad morati da ode u Srbiju zato što je procenjeno da je zbog tog potpisa ona sad... To je njen veliki greh. To je njen greh. Tako da tu baš treba biti oprezan, ja sam uvek protiv toga. A treba li biti oprezan ili naprotiv hrabar? Ne, treba biti hrabar u principijelnoj osudi svega. Znači, ako osuđujemo to što nama rade preko Bikovića, onda ni mi ne treba to Eleni Koposovoj da uskratimo boravak, da nema živi sam. Ja sam uvek za to i uvek sam na taj neki način, i ona kaže, mi nemamo gde da odemo.
Oni bukvalno nema žena sa tu, valjda dvoje dece i mužem. Znači, mi smo se pokazali kao Srbija kad je bio migrantski talas 2013. 14-15. Stvarno najbolji u celom regionu u smislu jednog civilizovanog ljudskog prihvatanja. Nismo ih tamo šutirali, jurili, tukli pendrecima boljikave žice što se dešavalo. Mi smo prihvatili sad ove Ruse koji su došli u zadnje dva talasa i Ukrajince, koji ponovo obogaćuju naše društvo kao i ovi pre 100 godina. I prosto ne treba taj svoj imidž da kvarimo, jer imamo dobar imidž istorijski. Ne bi ni oni beli Rusi ostali u Kraljevini Jugoslaviji da nisu rekli to je kralj Aleksandar, nama garantuje će vam biti dobro. Mislim, zaista je kralj Aleksandar uzeo i isporučio nekog Sovjetskom savezu. Da je rekao je ti si intelektualac koji je opredeljen ka Romanovima, sad ćemo te isporučimo Staljinu ili Beriji. Mislim, da, da, da. Ti pričaš o toj situaciji kako sad u Novom Sadu. U stvari da se vrati samo. Da, da, da. Mislim, što ovi iz HBO to uradili samo zato što su shvatili svoju grešku ili samo zbog puteva novca i cancel kulture. Kao, nećemo da nas canceluju, da hoćemo da nas svi gledaju, mi ćemo ipak da se odreknemo našeg izbora koji je bio Biković, da bi udovoljili. Da ne bi rizikovali da tu neki shareholderi, jer pogledajte mi u kakvom svetu živimo. Ja sam bio u Sarajevu, bio sam na skijanju na Horini, otišao u Sarajevo. Sreo sam jednog prijatelja koji mi je pokazao sajt koji se zove, mogu ljudi da ga nađu na netu, Bojkot Sionizam, gde se poziva na bojkot svih brendova koji imaju neke veze sa Izraelom ili Jevrejima. Tu su svi. Bukvalno ja sam rekao, imali ko da nije. Znači, od Coca-Cola, McDonald'sa, Starbucksa, Mercedesa, Diora, Zare i na delu dugmetu Proof ima dokaz. Ovde je glavni shareholder, neki Goldman, Jevrej. Ovde je, oni su humanitarno pomogli Izraelu. I sad svi sad razmišljaju da li će me neko staviti na neki sajt? Da li će reći, evo ja sam uzeo glumca tog kome je Putin dao odlikovanje i da sad, ne znam, HBO upadnu cene akcija. To su milijarde u pitanju. I to prosto oni ne žele da rizikuju samim tim. Znači, nije suštinska empatija, nego Putin i novac. Ma kako, i dali su zaboravili. Pa znali su koga uzimaju. Mislim, ne uzmeš ti sad nekog. Nego nisu očekivali da će ministarstvo to Ukrajine, je li tako, ne znam koje njihovo ministarstvo je to protestovalo. Ili su, idem sad ja dalje u teorizaciju, ili su pak očekivali da se digaju. Pa da prave, da. Pa još veća reklama, ne znam. Ja mislim da White Lotus stvarno nije trebala dodatna reklama, oni su takav bum napravili, bili smo u Taormini, baš prošlo leto, između ostalo. Baš u tom hotelu. I ne, nismo spavali, pre 6 godina smo bili u onom hotelu Kapo Taormina gde su snimane scene plaže. Onaj gore hotel, hiperluksuz, taj je uvek bio nemoguće. Onaj pre 6 godina je bio okej cene, sad nema mesta i cene su toliko sumanute. I znaš da poznajem neke ljude koji žive u Americi koji kažu pokušali smo i to meni nije bilo jasno. Znate, ne postoji ta svest kod nas da mi gledamo seriju pa pokušamo da rezervišemo ili bar ja verujem da ne postoji. Kaže, mi smo pokušali i nema mesta u narednih ne znam koliko godina. I preskupo je čak i kad ima mesta. Ono što hoću da te pitam, ti si počeo sa Indeksom, pa je i svet taj i tako bio politički časopis, ali tako, a onda si se prebacio na showbiz. Ono što mene interese kao nekog novog u ovoj seriji... Tu si već bio sve, tu si već bio savremeni. Ne bih, ja sam. Što bi rekao Olivera, ne bih o tome. Stavio sam to u neke pijonke, nešto se ne sjećam. Ali hoće te pitam, da li to govori u prilog ideji da je možda tada showbiz bio interesantniji od politike? Kada o tome razmišljam, razmišljam i o tome da bih rado počinjao sve ove emisije samo sa nekom muzikom, sa kulturnim dešavanjima, ali nije to ono što privlači. Najinteresantnija je politika zato što nam radi o glavi. Je li tada politika manje? To se dešava u različitim istorijskim amplitudama. U momentu kad mi počinjemo studentski indeks, to je februar 1992. Znači, 32 godine danas ima. Rat u Hrvatskoj je tek stao, onaj prvi deo rata, rat u Bosni još nije počeo, više strana čije izbori i svi su bili željni politike, politike rat, politika rat, inflacija počinje i normalno da smo to pisali, kakva crna je strada, to je nešto bilo po Ibarskoj magistrali ili su postojale, ne, postojale su, zna, seća se Boško, Sabor, TV Revija, TV Novosti, listovi koji su na jedan tradicionalan način, Dobar dan, koji je vaš novi album. Što nije potrebalo i moje vreme, tradicionalno izvješta. Pa da, to je žalost, pojavili smo se mi, šalim se. I onda su nas posle 2 broja smenili, izbacili iz redakcije Studentskog indeksa, kako to već ide, mi smo pokrenuli Nezavisni indeks, posle toga Novosadski indeks, koji je 1993. u vreme
onog luđe hiperinflacije, promenio ime u svet i bavio se politikom, ratom u regionu, da bi 95. kada je potpisan Dayton i kada je došao mir zaista na ove prostore, i činilo se da ulazimo u neki prosperitet, mi počeli, ok, ajde da probamo da li će sad neka ceca na naslovnoj strani prodati bolje novine od priče o ratu u Bosni. I zaista je bilo tako i mi smo nastavili to uz žanrovske promene, tipa paparaco fotografije, tipa grafičke te... Kaži gledaocima, ja znam. To su bile žanrovske promene, to je bio zemljotres. Zemljotres i u dizajnerskom smislu i u smislu pristupa i koncepta. I onda to je svoj neki maksimum u tiražu doživjelo ranih 2000-itih. Ja sećam novogodišnji broj, mislim 2000-te na 2001-u sa Jelenom Karleušom na naslovnoj strani imamo 300.000 ovaj tiraž. Znači to su stvarno bili ogromni, ogromni tiraži. To je naravno pre interneta, ovako kakav danas pozivamo, pre smartfonova, totalno neko drugo vreme. I onda smo počeli da radimo diverzifikaciju onoga što radimo, da radimo licencna izdanja za žene, za tineđere, za kuhinju. Sada si u kompaniji koja ima otprilike 100. Da, 110. 110, ali u celom regionu, znači tu su Lepota i Zdravlje kao naš ženski brend ima. Sad je došli Lepota. Lepota, ne, ali se zove Lepota. Zove se Lepota, zato sam rekao, u Sarajevu lokalno izdanje je Lepota, u Crnoj Gori lokalno izdanje je Lepota i Zdravlje i u Hrvatskoj. U Severnoj Makedoniji je Ubavina i Zdravlje se zove. Tako da, ali to je list koji je prisutan u svih šest država, baš kad su me zvali oko Severine, nešto da komentarišem sad ovog slučaja. Severina je jedina zvezda regionalna koja je bila dva puta na svih šest naslovnih. Znači, jedina koja je acceptable svuda. I sponsorima, i čitaocima, i da neće neka nevladina organizacija bivših boraca, veterana reći, što bi recimo rekli za Cecu ili za nekoga u Sarajevu. Tako da je to interesantno da u sve svoje kontroverze od osvetničke pornografije do ovoga sa sinom, Severina je 2013. i 2023. bila na svih šest naslovnih. Ali sad hoću da vas pitam. Vraćam se stalno na vreme sveta i tog šokantnog preokreta. Pitali smo Oliveru Kovačević da li je njoj nešto... Zapravo je ona sama rekla da je prosto malo te ne žao što je neke ljude promovisala kada vidi u što su se pretvorili danas. Ili ima nešto zbog čega je vama žao kad dođete kući? Što je? Pa nešto što... Kad dođe kući, zaspe, ne stigne da razmišlja od toga da li mi je nešto žao. Ma nemoguće, nešto sigurno mora da žulje. U snu mi se javi, šalim se. Naravno, uvek se čine greške, uvek neko bude povređen. Imali su mi naravno i suđenja, ljudi su nas tužili i baš je bilo... Sudski proces ne mora da ima veze s ovim. Pa ne, ima, zato što onda vidite da li je nekome, da li je neko se... To sad vi ne znate, da li je neko povređen. E, onda kad dođete na suđe, recimo imali slučaj sa Suzanom Mančić, našom, eto, između ostalo, koleginicom, mi smo objavili kada je izišao onaj njen, da li prvi ili drugi porno film, isto ta osvetnička ili kakva god pornografija, naš neki list paparaco je objavio delove iz toga, neke fotografije, ona je žena tužila, ja sam tada bio glavni urednik, došao sam na sud, i rekao sam da stvarno mi je žao što je do toga došlo, da se ja njoj izvinjavam i da sud proceni ovaj dan kazni koliko treba. I Suzana je rekla, ma kad ga čujem da se ovako lepo, iskreno izvinjavam, povlačim tužbu. I od tada smo Suzana... Suzana je jedna posebna osoba. I uopšte nisam mislio da razgovor ode u ovom smeru. Ali evo, ona je pitala. Ne u tom smislu, i dobro je što si tako rekao, jer u principu mislim da ni te sudske nadoknade za uvredu časti i tako da nisu na odgovarajućem nivou da bi mogle da bilo kome napravi neku kompenzaciju. Ni danas, ni onda. Hoću ovo da te pitam. Je li tada politika bila mirnije polje, pa nije bila toliko interesantna? I šta se od danas, od tada pa do danas promenilo, ako još uvijek baratamo sa istim postupcima, sa istim neznanjima, sa istim nepoznanicama? Svašta je bilo, evo, između ostalo jedna od naslovnih strana koja vam je tu predavno govori o tome, to je ova naslovna strana Danasa i svi su pisali, znači, ubistvo Slavka Ćuruvije. Znači, da pače, u nekom momentu politika i sve oko politike, a to je bio i Beogradski asfalt, postalo do te mere opasno da je postalo opasno po živote novinara i urednika. Ja sam bio to jutro u redakciji Duge, u Bigizovoj zgradi, kada je Dada Vujasinović uveče ubijena ili izvršila samoubistvo, kakva je zvanična verzija, i ja sam video da je to jutro, to bila žena puna života koja nije ličila na nekoga ko bi sebi oduzeo život, a Dada je upravo pisala
o ratištima, o politici, o vezi mafije sa politikom, sa ratnim komandantima. Tako je završilo. Tako je završio Slavko Ćuruvija iz drugih, da kažem, razloga, ali isto 99. Tako je Pantić iz Večernje novosti završio 2001. Znači već posle 5. oktobra i posle svega. Ja sam u nekom momentu odlučio da po cenu manjeg tiraža mi o obračunu na Beogradskom asfaltu neće opisati. Arkan je ubijen 15. januara 2000. Posle tog ubistva svaka tri dana, ti se sećaš, smo samo čuli, je ubijen, ovaj je ubijen, onaj, bukvalno na dnevnoj bazi. To je naravno bilo jako čitano, ali je to moglo da ugrozi, u par situacija je bilo blizu da ugrozi i nas, ali smo na neki način to izbjegli. Ja sam rekao, mi to nećemo pratiti, onda je došla Sablja i on se opet vratio neki uslovno rečeno normalan period i mi smo nastavili da se bavimo sa svim ovim, osim estrade i sa ovim temama licencnih izdanja i pokrenuli Hello i The Economist i Brava Kazu i sve ostalo. Ali evo sad, to što si rekao, politika je ponovo ta da vi, kad ti pregledaš naslov, ne to da nije sad se ovo desilo Bikoviću, sve bi bila neka politika i možda oko Džejevog filma. Ponovo je politika ta koja nam, da kažem, određuje živote, jer showbiz dolazi na prvo mesto kada je sve mirno. Kada prosto politika uđe u nekolo tečino, vi ne znate ko je premijer, vi ne znate ko je ministar, bilo koji, tako u nekoj, da kažem, zapadnoevropskoj zemlji, mada niko njih više, i oni sad neće više znaju. E tada, i prosto u tim nekim fazama, kada je bila ta neka uslovna reč okolo tečina, tada je showbiz iskakao kao tema. Ono što je hoću da kažem, hvala i svaka čast za iskrenost kako ste odgovorili na ovo pitanje. Ali me zanima kakvu poruku, sad oni koji su možda luđi ili hrabri od nas da se bave time, je li možeš ali neku dodatnu poruku ili ne? Pa ne, ova presuda zaista je, naravno uvek će neko reći, sudske presude ne treba se komentarišu, ali kako je rekla Jelena Ćuruvija, to je zaista obeshrabrujuća presuda za koju mi saznajemo 8 meseci kasnije. I što 8 meseci kasnije? Pa, to je isto pitanje, verovatno su političke, ja mogu i da razumem da u momentu kad se dešava ribnikar, to sad nije baš najbolje moment da se obije. Pa onda imate 2 meseca demonstracije, pa i dalje nije, pa počinje predizborna kampanja, pa i dalje nije, i evo sad je, kao treba se formiraju Beogradska skupština i Republička, ali to da je to apelacijni sud, tu više nema ništa. Znači, nema, to je to, to su slobodni ljudi, to je prosto jedna poruka koja može da umalo reći zastraši neko ko sutra želi da se bavi. Kako kaže ovaj narod, nema više Bože pomozi, nažalost, u tom. E, ali hoću ovo da te pitam, da li evo i sve ovo što si ti izgovorio sada kroz ovaj naš medij, ima neku, čini nam se da ljudi sada i govore i da sa jedne strane imaju jedan ugao gledanja, s druge strane potpuno suprotan ugao gledanja, ali to više nema tu težinu koju je imalo pre. Da izgleda ta, čak i kad uzmemo na najprizemniji taj, na sramotu, da više to ne postoji. U nekako u krugu ljudi koji nam rade o glavi. Da li misliš da će se uspostaviti kulturni dijalog u ovom društvu da bi se nešto napravilo? Jer to je očigledno ono što je potrebno. Znaš šta, ja mislim da ne treba nikad biti obeshrabren. Evo ja na ovu televiziju dolazim u nekoliko različitih emisija i na Tanjug i uvek govorim ono što mislim i uvek mi je dopušteno da kažem. Ono što mislim, i to je neko gleda na TV-u, neko gleda na YouTube-u posle, i ljudi mi to komentarišu, ljudi u vozu, pošto idem Sokolom, ovo je gotovo svaki dan Novi Sad, Beograd, do ljudi na ulici, i ako neko, jedan ili dva čoveka to prokomentariše pozitivno, evo, jutro sam fotografisao u centru Novog Sada mobilne mamografe, danas i sutra se, evo, da ispromovišao besplatno, rade mamografija za žene preko 40 godina u Novom Sadu. Ako jedna žena zbog tog mog posta ode i spasi život, ja sam učinio puno, kao neko ko je neka ipak javna ličnost, koja ima puno pratilaca na društvenim mrežama, čija ipak reč nekome možda nešto znači. Tako da ne treba nikad reći, ma nema nikakve vajde, ovi radi dalje, svi rade šta hoće, sud donosi presude. Ne, uvek treba, ako ste, naravno, se bavite takvim profesijama kao nas troje, uvek treba pričati, pokretati teme kao što vi pokrećete i
ono... Odustajanje nije opcija. Odustajanje nije opcija, eto, ako ta Jelena Koposova uloži žalbu i ako ipak se odluči da možda ostane u Srbiji ili ako se neka žena u Novom Sadu spase zbog tog mamografa, ja mislim da smo mi ono današnji dan svoje karma pojice ispunili. Da, mislim da je to važno. Da, a da si urednik sada trenutno. Da. A da set nema sad forma, to je za ovo ili za ovo. Koga bi stavio na naslovnu stranu? Koje bi priče stavio na naslovnu stranu danas? 4 priče, na primjer. Dnevnog lista. Dnevnog lista. Pa, prosto, dnevni listovi se danas bave tim nekim koktelom politike, crne hronike, mislim, kao i svuda u svetu, estrade. Kod nas je možda malo više... to ode s jedne strane možda neku agit-propovsku formu da nešto to i ono što obični ljudi, često i menadžeri kompanija ne znaju, kad pogledaju novine, misle da je neko nalog, neko kabineta, neko je zvao. Često je to posledica neuspelog reketa, nažalost, mora da kažem. Dešava se da prosto neke dnevne novine reketiraju pojedine kompanije, pojedine čak i političare, pošalju im poruku, odgovorite im na 3 pitanja, onda ovi zovu marketing službu, ovaj to tako ide, onda marketing služba zove redakciju, onda ovi plate neki godišnji fee za praćenje te kompanije i onda nemate nešto naslovno ili odjednom imate ničim izazvano i sad vi mislite to je sad neko zvao, naložio je da se ovaj urniše. Uglavnom nije niko zvao, naložio, nego ovi nisu platili reket. Tako da, i to je stvarnost u kojoj živimo. Od čitanja svih novina doći ćemo do čitanja nijednih. Pa ne, ja sam, a kada je reč o tiražima novina, ja sam jednom rekao, pošto ja sam krenuo iz printa i dalje smo u printu, iako imamo i online i evente, konferencije, festivale, da će se tiraži dnevnih novina na kraju svesti na 8. Svaki dnevni list će biti štampan 8 primjera kada se po studijima jutarnjih programa podeli i da mi tu nešto komentarišemo kao da je to neki big deal. Zapravo, najveći publicitet dnevnih novina dajemo mi u tim komentarisanjima i to treba da radimo. Ja mislim da prosto u štampanom obliku, ja znam podatke, evo sad kad je bilo ovaj slučaj oko Nina i to prelaska redakcije i sve, mislim, imate... 7 političkih nedeljnika u Srbiji trenutno, kad ovaj novi nedeljnik krene sa tom ekipom iz Nina, svi zajedno nemaju 10.000 protiv tiraža. Svi zajedno. I to je stvarno... I to je naša realnost. To je realnost da imate 7 redakcija koje se trude, koje prave naslovne strane, prave ekskluzive, rade istraživačko novinarstvo, a da to prosto sve u svemu zanima jedva 10.000 ljudi. Roberte, hvala ti puno. Hvala.